Svetska asocijacija sporta je 1995. godine 15. oktobar proglasila za Međunarodni dan pešačenja, a kampanju je podržala i Svetska zdravstvena organizacija, povezujući je sa globalnom inicijativom Kretanjem do zdravlja. Ovaj dan obeležen je i u Aranđelovcu. Stazom zdravlja od parka Bukovičke banje do vrha Bukulje pešačili su članovi grupe Pešaci, a u obeležavanju dana pešačenja pridružila su im se i deca iz predškolske ustanove Duga i učenici osnovne škole Sveti i Sava. Jesi spremna za pešačenje? Jesam. Dokle ćeš ići? Pa do vrha Bukulje. Da li voliš da pešaš? Volim, ali mislim nekad se umorim, ali onda se osjećam lepo jer sam nešto uradila i dospela do negde. Koliko ti pešačiš i gde najviše voliš? Pa najviše volim parkom, ali uglavnom i neka bilo koja najmanja šetnja. Volim, više volim to nego da ostanem kod kući da budem na telefonu ili bilo šta drugo. I to je zdravo, kažeš? Da. S kim najčešće pešačiš? Sa dedom i sa sestrom i drugaricama. Pešačenje je jedan od najzdravijih načina rekreacije, a hodanje najprirodniji oblik ljudskog kretanja, istakla je Katarina Marićević, profesorka fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi Sveti i Sava. Pešačenje spada u osnovni vid kretnje i jedan od najzdravijih i najrasprostranjenijih, jer mogu da šetaju deca od kad prohodaju do naših dragih penzionera. Danas smo se okupili ovde na poziv Prvoslava Jovanovića, Čika Prla i Sneže, koji vode grupu Pešaci, da zajedno sa njima obeležimo Međunarodni dan pešačenja. Deca osnovne škole Sveti Sava su vrlo aktivna po tom pitanju. Vrlo često imamo neka dešavanja, pogotovo što se tiče pešačenja. Danas je sa nama tu 30 dece, direktorka i pedagog škole, da zajedno sa grupom pešaka obeležimo ovaj svetski dan. Kada govorimo o zdravlju, znamo da su deca opredeljena sedimentarnom načinu života i znamo da puno vremena provode uz kompjuter, video igrice. Danas je jedino dozvoljeno korišćenje telefona kada treba da okače hashtag plogging sa 2G. To je novi vid pešačenja u kome mi uz put kroz šumu skupljamo đubre. I postoji svetska grupa i na Instagramu i na Facebooku, na svim medijima. I deca će na kraju dana okačiti svoje slike i biti prepoznata u svim grupama koje su širom sveta. Aleksandar Petronijević je roditelj koji je uputio svoje dete na pešačenje. A šta vi mislite o ovom vidu rekreacije i kako vama sve ovo izgleda, ovo kupljanje i ova šetnja na Međunarodni dan pešačenja? Mi zastupamo vrtić Bubamaru. Došlo je tu dosta roditelja i sa decom. Mislim, super, u odnosu ovo kako je sad situacija, deca su dosta pored televizora, mobilnih telefona, ovo je baš prava stvar, tako da ćemo da iskoristimo nekih sat vremena, šetnje po parku, sad ovi stariji idu, ja mislim, i do vrha Bukulje, tako da je ono baš odlično. Koliko vi šetate sa svojom porodicom? Pa dosta dolazimo često u park, prošetamo krug dva, onda mi malo kafić, a deca dalje vožnja biciklom sa svojim drugarima. Snežana Cicović je član grupe Pešaci. Od kada datira ta vaša ljubav prema pešačenju? Što se mene tiče, od uvek, zaista od uvek. Znači, od deteta volim prirodu, volim apsolutno pešačenje, sve. Sa ovom grupom Pešaci ja sam od 2019. godine. Znači, Prli i Snežana svode, oni organizuju, planiraju i destinacije i bukvalno svakodnevno pešačenje ovde po gradu, odnosno po okolini, po selima, po planinama. Tako da smo mi jedna grupa koja se sama organizuje, znači obično idemo našim autima, ali pešačimo barem 7-8 km dnevno i uživamo u tome. Znači ne samo pešačenje, to i druženje, nije samo pešačenje. Da li će vam biti teško sada da prošetate stazom zdravlja do vrha Bukulje? Ne, nikako. Pa to je nama normalno, uobičajeno. Ne umorite se? Iskreno rečeno, znači negde kada smo kod serpentina na pola otprilike gore do Bukulje, umorimo se. To je, ja sam 62 godine i najmlađa sam u grupi.